Dobar dan, dragi gledoci narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je opet u goste došao novinar i nesuđeni predsjednički kandidat, ovaj put Srđan Škoro. Pomoz Bog, Srđan. Bog vam pomogao i dobar dan. Evo, Srđane, vi ste prvi ušli u predsjedničku trku. I prvi izašao. Pričat ćemo o vašem iskustvu, ali evo, pre nego što smo ušli u ovaj studiju, gledali smo, opoziciji se obraća zbog navodnih nepravilnosti tokom izbornog procesa. Ali vezano procesa, za grad, da. Za grad Beograd. Kao, pozvani su svi, čak i tu i zavetnici su i POKS. Kako komentarišete? Pa kao što su ovi izbori potpuno bili neregularni od početka do kraja i predstavljali jednu lakrdiju i zamajavanje jednog naroda koji je najveći gubitnik na ovim izborima zapravo, jer je izašao u velikom broju, a nije dobio onaj rezultat koji je hteo, a što je najstrašnije, nije imao ni za koga realno da glasa. I to je ono što je poražavajuće iz cele ove priče. Od silne, ako vi imate dokaze o krađi, onda morate da ih dostavite i onda ne možete pozivati narod da brani neke glasove od krađe, a nismo još videli gde je ta krađa počinjena, na koji način, već slušamo samo priče o tome, što naravno ne isključuje da nije bilo krađe, ali ajde da vidimo. Onda drugo, ako je bilo krađe, ako su izbori nepošteni, onda tražite poništavanje izbora, ali svih, na svim nivoima. A vidite da oni to nešto neće. Pa će sad malo za Beograda poništavaju, ali neće, kako, ako je neregularno u Beogradu bilo, onda je još neregularnije 10 puta bilo u Srbiji, ali zada su oni zadovoljni onim što su osvojili, mandatima i tako dalje. Drugo, onda nema verifikacije mandata, vraćaš sve mandate RIK-u i kažeš, gospodo, idemo na ulicu, vi ste nas pokrali, izbori su potpuno neregularni, pokradeni i nema ulazaka ni u jedan parlament. Ne, malo ćemo u Beogradu ili ćemo poništiti 10 mesta na Vračaru, pa ćemo onda da vidimo da doteramo da može da uđe Boris Tadić i ajmo ljudi, pa ćemo onda napraviti dil sa ovim, što sam ih ja nazvao, kaskaderima i dublerima Aleksandra Vučića. Meni uopšte nije jasno, ja ne znam kako njih nije sramota da se njih pozivaju i da se njima, kad su o njima lično govorili, a i zna se da nisu opozicije. I zna se ko je njima distribuirao. Ideš i razgovaraš sa glavnim distributerom. Glasova, vlasti, života ovde, a to je Aleksandar Vučić. Oni sa Vučićem, ako su opozicije, imaju apsolutnu većinu. Ali onda ideš pa pregovaraš s Vučićem, ako ti je toliko stalo do vlasti. A ne, ne sa ljudima koji su dobavljači njegove robe. I koji su izvršioci onoga što on kaže. Pa čekajte, pa ste, ajmo da pričamo realno. Pa ste, ja sam sa većinom tih ljudi, da ne kažem, razgovarao i poznajem. Pa ste, vi imate POKS koji se zna kako je formiran i koga je formirao. Koga je formirao? Pa formirao je Aleksandar Vučić i služba. Pa kad je došao do toga da pređe cenzus na onim nameštenim izborima, kad je ojačao, onda ih je služba, ti isti koji su ih formirali, ali sad razdvojili. Pa su pola dali Milošu Jovanoviću, a pola Bošku. I time zatvorili priču. Ovaj jedan deo, Milošev drži vlast, nije nepoznat u Novom Sadu. To je ono kad se ispitivalo odakle silni potpisi Milošu Jovanoviću iz Novog Sada. Pa kako ne odakle, od toga što su ovi u vlasti sa SNS-om, nisu sa mnom. Tako isto ovi Boškovi. Pa kad Bošku nije bilo dovoljno da pređe cenzusa sa tim drugim delom POKS-a, onda je dodata ekipa oko Nestorovića da preskoči cenzus. I to je jasno svima ko dan, 5 dana pred izborom. Savjetnicima da ne pričamo, to je potpuno preslikana, napravljena replika, kao kineska kopija SNS, izdvojena i evo vam to. I sad vi očekujete od tih ljudi da će oni kao biti, kao da su oni opozicije, da će oni formirati vlast, šta može opozicija da im ponudi toliko koliko može da im ponudi Aleksandar Vučić. I vidjet ćete ako bude nekog zatezanja, odjednom će ta ekipa iz POKS-a, pa vi imate poslanike tamo, vi imate neke odbornike, tih ljudi. Oni će na 2 poziva telefonska da pređu na ovu stranu. I Vučić je sve organizovao da napravi sebi odstupnicu vezano za uvođenje sankcije Rusiji, koje bi uveo sad ili sutra, preksutra, najkasnije bi morao da ih uvede. A on je napravio to da sad javnost misli da je ovo kao desničarski parlament, pro-ruski, narasto odjednom s SPS, svi narasli, ja ne mogu, nemam dvotrećinsku većinu da menjam ustav i ne mogu da isporučim Kosovo i Metohiju Briselu.
Gospodo, takva je stvar. S druge strane, ne mogu da uvedem sankcije, jer to su me ovime opterećuju, a svi znaju da su oni pod njegovom kontrolom i da on može da ih iskontroliše u po dana, u po noći, kad god hoće, jer ih je on i napravio. I on ne samo što ih je napravio, nego im je on omogućio da pređu cenzus. I ti svi redovi o kojima se priča su pravljeni i glasači, što se ponadalo opoziciji, pa nisu oni dobili to da bi glasali za opoziciju, su glasali za ove, jer su ovi pumpani. I napravljeno je tako da sad vi imate taj parlament veštački napravljen kao otišao u desno. Pa kako, nije otišao nigde. Ja ne priznajem da ovde postoji ni desno, ni levo, ni centar. Ovde postoje foteljaši koje narod sve prezire. I oni su svi dobili fotelje, dobili izdržavanje i baš ih briga za sve. I više njih ništa ne zanima, apsolutno. I sada počinje priča o nekoj vlasti u Beogradu. Molim vas, ako je krađa, onda izađete i poništavate sve rezultate i tražite da se ponište kompletno izbori, da se kompletno obnovi izborni proces. Ali oni to ne traže. I ja ne znam gde su ti dokaze. Sad pričam o nekim zapisnicima, evo, pročitao sam izjavu Vlade Gajića, koji je potpredsednik, koji je advokat, čovjek pravnik. Potpredsednik Narodne stranke. I lepo rekao čovjek, daj da se manemo ćorava posla. Naši su ljudi, naši kontrolori su potpisali te zapisnike da su okej. Okay. Kako sada tražimo, na osnovu čega sada tražimo poništavanje i tako dalje. Znači, on je javno to objavio. E sad ja ne znam prirodu tu, ali ovo okupljanje tipa, znači to je teška prevara i obmana birača koji su dali glas opoziciji. Pregovori sa zavetnicima, Milošem Jovanovićem, Poksom, u obe verzije, u pet verzija su teška prevara. Znači, to je još veća prevara od ove izborne. Ovo je postizborna prevara. Zašto? Zbog nekog parčeta vlasti ili nekom dunulo da vlada ovako ili onako. Mislim, to je potpuno besmisleno. Izašao si na izbore, celu tvoju priču, ljudi su glasali, molim vas lepo, Đilasova lista i Moramo ima 30%, ovi imaju 38% sami sa SNS. Je li tako? Tako. Pa čekaj, u čemu je problem? Sad ćeš ti da zbiraš ove, pa ćemo da se natežemo, pa ćemo ponovo da pravimo neke priče. Preračunajte koliko ste dobili u Beogradu, koliko ste u ostatku Srbije uopšte glasova opozicija, ova prava stvarna dobila. I onda ćete vidjeti frapantne podatke. Da nije Beograda, oni ne bi tamo imali u Republičkom parlamentu, ni ovi ne bi prešli cenzus, kako se zove, ovi da nemaju 10% na gradu, ne bi Moramo prešlo cenzus na Republici, a ovi bi od 13% imali 6 ili 7. Zahvaljujući ogromnim glasom i ogromnom izlaznosti u Beogradu su izvukli i Republiku. Znači, pogledajte glasove. Pogledajte glasove po kako je to regulisano po ovim gradovima, po ima gde su bili izbori. Oni to ne spominju. Tamo su grupe građana. Niko ne govori. Tamo su grupe građana koji su građani sami formirali, u stvari postigli najveći rezultat. Što jasno govori da neće ovo stranke, neće ovu opoziciju ovako kako je i neće te ljude koje oni nude. Kažete, narod nije dobio očekivane ono što je nadao. A koji rezultat je narod očekivao? Pa nije narod očekivao ništa. Narod je pokazao da hoće promene. Promene. Ovi ljudi ne mogu da izvedu promene. I to je činjenica. Znači, ponuda koja je došla sa opozicijne strane, ja sam prezadovoljan. Znači, ne oni, oni treba budu prezadovoljni rezultatima. Kako su vodili kampanju koje nije bilo, da. Znači ona nije postojala. To komentarišite? Da je ono, pa znači, kao da nisu izbori? Ili su imali prethodni dogovor, ili su tolike neznalice da ne znam šta je. Znači, vi ste držali u nagradu, ova ekipa oko Vladete Jankovića, oni su držali tribine kao da je 53. godina. Znači, nema nik... Vama je protiv opozicije, protiv vlasti, više stvari uradio Nemanja Šarović sa akcijama nego cela opozicija zajedno. Govorimo o Beogradu. Da, znači, on je jedini imao prave kampanjske akcije pred kraj. I to čovjek bez sredstava ili kako se dovio u ono, ali to je pokazatelj da su vama bitne ideje, da je vama bitno nešto da radite. Ovi ništa nisu radili, slikali se, pravili partije, išli tako kao bili, obilazili grad, kao Špartamo po Srbiji. Pa šta Špartamo? Odete na trg, slikate, sednete u kafić, ručate i vratite. Ne obiđete sve, ne idete u sela, ne idete u dubinu, ne idete da vidite s tim ljudima šta je. Drugo, pogled ovde, u tvom komšiluku bio je završni miting te takozvane ujedinjene opozicije. Oni nisu mogli najmanji trg u gradu da popune. Bila je veća bina i ljudi na bini nego van bine. I oni kažu ovde se ujedinila Srbija. Pa se skandal. Pa seti se samo završnog mitinga Saše Jankovića. Bilo 26.000 ljudi.
Pazi, da je Sreto Malinović koji je govorio, rekao za mnom, svi bi krenuli te večeri na Dedinje, još te večeri, pre nego što su počeli uopšte izbori. Ti vidiš po atmosferi da ljudi niko nije došli, nisu ti došli članovi, nisu došli ovi koji treba da budu poslanici. Znači, nisu ti svi došli. Znači, ti ne možeš skupiš 500 ljudi, 300 ljudi, to nije normalno. Znači, ovo je prvi izbor gde opozicija nije imala miting. Gde nije imala skup nigde, ni u jednom većem gradu. Znači, ozbiljan skup, sa ozbiljnim mitingom, sa ozbiljnim govorima, sa ozbiljnom pričom, ma jo. Znači, ali ajde zanemarimo to. Znači, bez kampanje, ljudi, ideje, nema spotova, nema poruka. Pogledaj koji su slogani ispaljivani. To je sve sačuvaj Bože. To je kao da su se sastali, ajde da odradimo, tek tako da se nešto kaže. I u tom smislu rezultat je odličan. Koliko su se trudili, nisu se trudili uopšte. Ja sam iznenađen neki koliko su dobili glasova. Tako je. Tako da oni uopšte, znači, nikakve kampanje, ništa bilo, to je dosadno bilo gledati ti u onim hronikama, šta oni šalju od svog materijala da im se emituju na televiziji, pa to je katastrofa. I da su oni imali više još mogućnosti da gostuju po RTS-u, pa oni bi još gore prošli nego ovo sada, nego sreća da nije bilo vremena da gostuju, jer oni praktično ta gostovanja sve nisu uopšte iskoristili za sebe. Niti za bolji rezultat, niti da animiraju te neke ljude kako bi dobili više glasova. Bože, oni samo odbijali ljude od sebe. I to se naravno i dogodilo. I sada mi treba da ne spavamo, mi treba da se uznemiravamo, zato što je opozicija i za sada nekome razbija glavu da li će dobiti Zelenović preko dva poslanika više ili Đilasova lista tri poslanika manje ili gore dole. Koga to zanima, zaista? A oni su se lepo rasporedili, dobili su sada izdržavanje, dobili su ono tačno zbog čega su i ušli. Dali su legitimitet Vučićevoj vlasti kompletno, znači ušao si u to, sad će da bude, evo, živi bili, pa kad uđu u parlament, ovi će da ih vređaju, da im uzimaju reč, da ih kažnjave, ono će bude kuknjava da nemaju regularne uslove da tome rade, da sarađuju, da ovo ono. I to je i ovo nanovo, znači opozicija se kompletno vratila u predbojkot stanje, ali kompletno. Znači, mi imamo sliku pre bojkota kad su napustili Skupštine i kad se izašli i kad se proklamovali svi o bojkot. Eto, to je sad samo vraćeno bez ikakve popravke i bez ikakve druge mogućnosti da bude drugačije. Da bi se ovde nešto zaista promenilo, a narod to prihvatio, moraju ono što sam ja sve vreme govorio i u kampanji i pre kampanje i posle. Znači, potpuno drugačiji pristup politici, drugačiji ljudi, drugačija saradnja sa ljudima na terenu. Znači, ne možeš ti da biraš nekoga u nekom malom mestu zato što je on tebi poslušan i odan. Nego da vidimo šta taj čovjek predstavlja u tom mestu. Ako ti on ne predstavlja ništa, to ne vredi, džabe. Znači, džabe, i to se pokazalo. Pokazalo se sada, kontrolore imamo ovde, imamo onde. Evo, javljali ljudi da su neke slali koji ljudi nisu živi. Znači, njih su slali da budu kontrolore. To je potpuno neodgovorno. Ima ljudi koji su iz Beograda slali koji ne znaju da su bili, evo, kolega naš koji je podržao i mene, ovaj, Milan Žunić je dobio, nikoga nije pitao, dobio da ide u Sjenicu čovjek. Nikoga nije pitao, znači on sad traži da se utvrdi koga je kandido, ko je dao njegove lične podatke, jer ti dobiješ ko sudski poziv, dođeš u Sjenicu. Znači to mesto nije bilo pokriveno, jer njega niko nije ni pitao, bude kontrola. Neko je, znači, koristio stare baze podataka iz nekih stranaka i ljuljio koga je stigao, gde god je koga stigao. Pa čak je, to je neodgovor. I kaže onda da imamo kontrolor. I onda kaže, evo imamo kontrolor, pošalješ tebe i kaže ti sad bio u Somboru, a ti nisi video Sombor. Šta ćeš? I onda posle kaže, kako je ovo moguće? Pa evo, lepo je moguće. A s druge strane, mi se stalno iščuđavamo, zašto ovo ovako? Pa zato što nema dobre alternative, nema dobre priče, niko se ne trude, ima samo foteljaše i uhlebljavanje. I ima interes ličnih i ovih drugih. I samo na to se sve svodi. I ovo je sada jedna interesna grupa se napravila, koju kompletno kontroliše Aleksandar Vučić. I ja sam ih, nisam slučajno nazvao statistima, dublerima i kaskaderima njegovim. I sad je on njih sve lepo uveo u film. A režija i scenariju je njegov, naravno. E sad, a da li je onda Mlađan Đorđević bio u pravu sa bojkotom? Pa nije bio u pravu, zato što ne možeš da bojkotuješ. Ti da bi bojkot se pokazao kao nerentabilan, jer oni nisu znali da bojkotuje. Bojkot podrazumeva mnoge stvari. Ozbiljne stvari. Bojkot je teža stvar i teže operativno sprovede nego izlazak na izbore. Oni su bojkot proglasili i pravili se mrtvi.
Iz bojkota ništa nisu profitirali. Iz bojkota nisu popravili. Oni su morali bojkotovat ćemo i ove izbore ako se ne uradi to, to i to. Ne uradite to i to, nema izbora. Nećemo izaći ni ovo. Oni su odmah rekli da će izaći. Bez obzira na uslove. I pristali su na to i dali su legitimitet. I sada treba da kukamo da li su ih varali više ili manje. Naravno da će krasti tamo gde nije bilo kontrolora. Naravno da možeš da radiš šta hoćeš. I da su radili šta hoćeš. Ali to ne umanjuje vašu odgovornost za sve to. E sad, mene zanima, kako komentariše ti to što Vučić nije napravio isto veliki miting? Umesto arene pojavio se samo na Voždovcu u maloj hali i nju čak nije popunio. Pa teško, pa dobro, teško je skupljati ljude, kažem, nije to više teško, teško to praviti, plaćati, organizovati, ali on se bavio ovom računicom i ovom matematikom. On je napravio sebi odbranu od Evrope i pritiska za sankcije i za predaju Kosova, koja bi morala se završiti u ovom mesecu. Tu je suština. Znači, on je napravio sada otklon. Vidjet ćemo kako će dalje tu teći. Drugo, nemojte zaboravite da je on najveći žal iskazao one večeri prve posle 2.200.000 za Đilasom, što je loše prošao. Da, kako to komentaraš? To je poruka Ivici Dačiću. To je poruka ističe, jer on posle toga kaže da su neki iskoristili to i vodili prorusku politiku. To je Dačić. Dačić je na tome narastao. Ali to je njemu poruka. Ako budeš previše zahtevan, insistirao na premijeru, ja mogu iz Đilasom da napravim uz podršku Evrope. Ali moguće da seno, evo, vi ja smo upoznali Đilasom. Pa što moguće? Jel moguće je na Marinika Tepić da bude u vladi sa... Kako ne bi bilo? Pa šta će? Pa bit će sutra. Oni će to da objasne. To je nacionalni spas za Srbiju. Evropa to traži od nas. Pa ima 1000 objašnjenja što bi oni to napravili. Šta vi mislite? Pa oni tako funkcionišu čitav život. Pa evo sad sede sa zavetnicima. Do juče su pričali ovo što vam ja sad pričam. Ja ne bi po cenu nikad ne bio na vlasti. Ti svoje birače moraš da ceniš. Tvoji birači nisu rekli da ti ideš u neku koaliciju, u savez, da treba da ti daju većinu zavetnici i Vučićevi dubleri i tako dalje. Pa čekaj, jer onda je poštenije u tom smislu, onda ako ti je stalo toliko vlasti, pregovori s gazdom. Onda odeš kod Vučića pa pregovaraš sa njim i on će ti dati ministarska mesta, Evropa će da aplaudira, doći će Zelenović, mi ćemo tu napravimo zelenu, bit će divota, bre. Šta ti je? I to mogu oni da napravi. Ja uopšte ne sumnjam ako bude nekog pritiska iz Evrope, te vrste ovo ono, ili ako ovi budu, uvek kaže, ja sam ušao u to. Pa čekaj, mi živimo. Vlada Đilas Vučić. Pa što ne bi? Pa čekaj, oni su pravili, pa to je pravljeno, pa Miki Rakić je pravio to. Oni bi napravili već to. Da nije umro Miki Rakić, oni bi svi bili u vladi, to je. Već. I očišćen Toma, a Vučić kao ova priča. Zajedno sa njima. Kako ne? Samo je Vučić umro, je Miki Rakić, on je njih počistio nezavisno toga. I Tomu i celu priču. I napravio svoju priču. Ali to je bio projekat. Znači da ljudi poput Đilasa, iz DS-a, Borisa Tadića ovamo, da budu deo te vlasti. Dobro, zar nisu oni odbili? Marinika, Đilas odbili, a Mali i Gordana Čomić prihvatili. Pa gde su odbili? Pa nisu oni ni bili tada, nije tad pojedinačno ni govorio. Ja govorim o predperiodu kad su ovi izgubili vlast, kad je Toma Nikolić pobedio Borisa Tadića. Oni su htjeli da naprave, pa ste prvo, Demokratska stranka nije izgubila izbore. Izgubio je Boris Tadić. I oni su krenuli da prave priču. I tu taj deo priče bi bio njihov miks. Pod podrškom Amerike i Evrope. Kako da ne? Pa što ne bi napravio? Pa šta je njima? Pa čekaj, ako možete da sediš sa zavetnicima, što ne bi mogao da sediš sa Vučićem? U čemu je razlika? Ajde, kažite mi, u čemu je razlika? Ili sa Šešeljom? Pa ja ne vidim. A vidimo, ovi imaju pare, a ovi uzimaju mrvice od tih para. Pa dobro, imaju. To je razlika. Žive lepo. Šta žive zavetnici, žive lepo. Ovaj može da ih ukine kad god hoće, kao što ih je forsirao i drži ih. I nema šta, zna se kako stvari funkcionišu. Ali kažem tako da ja ne bi bio uopšte iznenađen da se pod evropskom odbranom Srbija, nacija nam je ugrožena, da se uđe u tu priču. Uopšte ne bi bio iznenađen. Ali ja mislim da on neće ući, da ne zato što ovi ne bi hteli, nego Vučić neće ući u tu priču, jer mu ovo za sada idealno odgovara. Desničari su tu, ne mogu od njih, on će sa tom pričom da preti. Dačiću pre svega.
a onda i ovima okolo, da ne budu previše alavi, ali ove će okolo lako da reši preko POKS-a. Problem mu je Dačić. Dačić je narastu, Dačić je nije iskontrolisu, ove iskontrolisu. Kako mu se to desilo? Pa de, nije jednostavno, nije vodio računa kako ovo da izvede, a Dačić je u nastupima, ono, nedvosmisleno podržava Rusiju. Da, uvek je jasno poruku. Jasno je poruke slao i jasno, a ovamo daje podršku Vučiću i gruvo je priču svuda gde god je bio vrlo jasno. I ljudi su to prihvatili i tako je odskočio. I od nekih planiranih 7,5%, oni su došli od 12. I to je ono što nije pravi. Ti 3-4% je trebalo da bude kod Vučića, a ispalo je da je ostalo kod Dačića. Da, ja sam pravio neku analizu. Drugo, nije, vidiš da je onda on otišao, nije ni otišao tamo na slavlje kod Vučića prvi put i tako dalje, nego su imali za sebe, znači, to će sad biti olala pregovora oko bilo čega. A pogotovo u gradu, gde ti sa Dačićem držiš tu tanku većinu. E sad, to je moje sledeće pitanje. Do sad je Vučić imao, na primjer, 130, 140 mandate i onda svako dođe kod njega, kuca na vrata, da. Da. Ma, a sada on ipak ima 120, 121, mora on da zakuca nekom. Pa ne, mora, oni ovaj su sve isto njegovi, ne mora da kuca. Znači, ne menja se percepcija. Ma jok, samo što to u brojkama je drugačije preraspoređeno. Pa pazi, ovi pažnjstvan pastor, Mađari, 6 Mađara, ovih ovamo, sve će... A dobro, ali će kucati na vrat. Ma nema šta kuca na vrat, doći oni kod njega, zna se, kod gazde su pare i mogućnosti. Znači, on može napraviti, kažem ponovo, znači, ta pretnja te večer izrečena je Dačiću, razumi se, sa svojim zahtevima, ja sutra mogu s Đilasom i opozicijom da pravim proevropsku vladu. Tačka. I da svi izvise. I nema. Znači, to je ta poruka. Hajte, kažite mi, osvojite 2.250.000 glasova. Izbrojite bolje. Dobro, koliko, šta, misliš da nije dobro? Nije, pa ja mislim da nije, ali izbrojio je toliko. On je izbrojio, nije bitno, on je to saopštio, da li je 2 miliona, no i to je mnogo što... Ne, izbrojio je toliko, okej. Izbrojio je to, ono i onda dođeš i kažeš, žao mi je što je Đilas tako slabo prošao i mi smo žrtve, jer smo se... Znači, sve iznenadio. Međusobno smo se napadali i tako dalje, a drugi su to koristili. Pre svega ovih koji su on i misli, on misli na Dačića, naravno, kume da čita. I to vam je već jedan signal i poruka. Tako da, i ovo što radi opozicija, što nudi, poziva ove sve da s njima pregovara oko vlasti u Beogradu, to vam je signal da to je samo jedan korak do Vučića. Ili dva koraka do Dačića. To je zanimljivo, ja. Sviđu. Ali nije bilo ono Vučićevo pobede. Ovaj put nego je bilo ozbiljna. Je li to zbog korone, ruske sankcije? Pazite, da je on izveo ovo što je mogo, ovo je da sve da ostavi ispod cenzusa. I sve da mu pređe glasu i njemu. Znači, svi su ovi mogli da budu ispod 3. Ovi o kojima govore koji su prešli. On bi dobio ogromnu većinu. Onda bi imao pritisak da promeni ustav. Znači, sad nema dvotrećinsko, imao bi pritisak da uvede sankcije Rusije. I čime bi sebe matirao i patosirao. I to je sad, kako kažem, znači, ja njih ne doživljam, znači ja stalno i kod vas u emisiji više puta govorim, imam lažne građanice i lažne patriote. Istinski patriote. Oni svi naplaćuju to, kakva desnica, kakav Draža Mihajlović, kakve kraljevine, kakve gluposti. Pa pazi, kraljevina ne imala šanse sa Dražom kad je bio živ, a ne sa njegovim unukom, čiji se tata odrekao od njegovog deda i svih njih. Kakve priče. Misli, to su gluposti. Sad ćemo da četnici, Draže, spomenik ćemo da gradimo Draži Mihajloviću i tako dalje, potpune gluposti. Mislim, to su, kako vam kažem, to je mesto u bibliotekama da ljudi izučavaju, da vide šta se desilo s ovim narodom. Ali praviti neku priču od toga, političku priču, podelu priču, glasanje priču, potpuna besmislica. Totalna besmislica. A kako onda komentarišete izjavu lidera koalicije NADE, Miloša Jovanovića, u stvari predsednika DSS-a, koji je rekao da bi mogao da uđe u republičku vlast sa SNS, ali ne u Beogradu, kao i na lokalu bilo gde u Srbiji. No, dobro, možda daje kako hoće izjave, on je sad ovaj finansirio. Kažem, ja sam u jednoj izjavi, sam gostao s njim u emisiji s Boškom Obradovićem. U toj emisiji sam pred njim rekao, ne misleći na njega, kakva je to opozicija koja ima svoje vozače, a nisu parlamentarna bili. Ja mi kad sam izašao, ja sam vidio da je on, je docent pravnog fakulteta. Ima svog voza. Naravno. Vozio ga čovjek, imaju kola vozio. Znači, DSS, čije je to, ko je ono, kao i Boško Obradović, kao i svi. I znači, svi imaju vozače. Kakva je to opozicija koja obavlja sve poslove?
Pa pazite, u nekoj zemlji ovako totalitarno oni bi bili u rudnicima, kopali bi ono, lupali bi ovo po kazni, ne bi mogli da budu nigde, a ne da im teku biznis i da žive lepo, da ne znaju šta nemaju. Znači, to je ta nenormalnost kod nas. Ne možeš ti biti opozicionar, a da nisi žrtva. A svi kao glume neke žrtve. Kakve su oni žrtve? Čega su žrtve? Svima lepo. Na sebi imaju hiljade i hiljade evra. Od čega? Od koga to? Kako je to moguće? E onda se posle mi pitamo zašto. I onda se posle pitamo kako je moguće da u Gornjim Nedeljicama Vučić uzme 70%. I onda dolazimo na tu priču kao medija, pa gde ćeš veće medija, N1 samo što nije imao stalnog dopisnika izveštača iz Gornjih Nedeljica. Nema dana kad nije neko uključen, nema dana da nije došla ni jedna strana domaća bilo koja ekipa koja je razgovarala sa svim tim ljudima. Non stop priča o Nedeljicama, ovi ljudi ostaju, bore se, ne daju kuće one, kao da je Vukovar razrušen, skinu crepov, ono, jezive scene, opozicija, non stop tamo, zeleni, ne ulaze, evo Biljana Stojković dobila dva glasa, a non stop je aktivizam, zeleni, i? Pa ćemo u Zrenjanin, nema vode, protesti, idemo, Ling Long, ne znam šta je, ono tamo, guma, Kinezi prave, zagađuju, ono, i? Koji je rezultat? Koji je rezultat u Boru? A pazite, ja sam išao da govorim tamo, ja sam tada još upozoravao. Pa ne mogu ja da dođem vas da spašavam od zagađenosti Bora, a vas to izađe. Znači, ako ti nemaš ljude spremne da izađu u tom Boru, u toj Loznici, da izađe svo stanovništvo se protiv toga Bora, pa onda o čemu mi pričamo? I sad po glasovima ti vidiš da je to. Ali zašto je to tako? Nije to zato što ovi obožavaju Vučića, već imaju dvemo, zato što oni znaju da Rio Tinto može da zaustavi samo Vučić. To je broj jedan. Broj dva, ako ga ne zaustavi, Vučić je taj koji može da im da 10 ili 15 puta više para od onoga koliko vredi njihova imovina. I oni imaju dve varijante. A ovi koji dolaze i koji podržavaju, oni nemaju ni jednu varijantu. U tom smislu, za njih. I tako ljudi se ravnaju, tako ljudi razmišljaju. I to nije ništa za osudu, to je naša realnost, ali samo smo mi začuđeni kako je to moguće, eto vidiš, radi se, znači nije medij. Evo, još jedan daću primer vezane za medij. Dragan Đilas, kad je došao iz kohabitacije mirne ove saradnje sa Vučićem kao predsednik Košarkaškog saveza, kad se je vratio u politiku. Znači, tad niko nije pričao da je lopov, ono, čak i on sam rekao da mu je Vučić nudio da bude premijer i ponovo gradonačelnik. Znači, mirna faza. Sa ovom celom ekipom bez Demokratske stranke izašao je na izbore pre 5 godina i dobio je 19,2. DS tada sa Šutanovcem i ovim osvojio 2,2, nije prošao cenzus. Sada je Đilas uzeo pročišćeni DS i dodaj ta 2,2 sa ovim što je osvojio i vidjet ćeš da je to ovo što su sad osvojili. A šta sad to govori? Znači da se nije mako od ovoga kad je mirno i od ovoga kad je pljuvan, što znači da si limitiran. I da ti ne možeš na gradu da probiješ više od 20%. Ljudi neće. A ovo glasaju za tebe jer nemaju za koga drugog. Nemaju drugu opciju. Pa onda ono liniju malom otpora, ajde da glasamo to kontra. Ali to ne prelazi. Znači da Vladeta Janković konkretno nije donao 0% im je donao. Ništa se nije promenilo. Znači to je ta ekipa koju se okupio, ta koalicija da prelazi 20% u gradu. Što je jako malo za pobedu, a još manje za promene. E, po tome se vidi zašto je. Kao što sam ja ukazivao, pa su se oni naljutili, ne mogu ljudi koji imaju negativne poene da učestvuju. Znači, Đilas ima toliko negativnih poena da je on politički mrtav čovek. A ne da se pojavljuje na RTS-u, ne da govori, ne da nastup. On je snimio spotove, su puštali na RTS-u, iako nije kandidat ni za jednu funkciju. To odbija ljud. Kao što je ljude, njegovu koaliciju, sad se vidio na Republici odbilo, to govori da je čak i Ponoš koji se bio distancirano vodio svoju neku kampanju mimo ove ujedinjene. Da, on je malo drugačije. Vidi se šta je. Ne može da se zove Marinika Tepić lista. Neće u Srbiji, jer i ona uz pozitivno to što ima, ima jako mnogo negativnih poena. I to je, kako kažem, matematički njima ukazivan. Govorio, nisu htjeli da slušaju. Još nešto da pomenem, dok sam bio u Skupštini Slobodne Srbije, nađite taj snimak, eto to možete da pustite. Dogovor 4, dogovor o pobedi. Šta je nudila Skupština Slobodne Srbije cijeloj opoziciji? Šta? Minimum 25% na gradu i minimum 25% da bude plan ulaska na Republici. Ulazak u drugi krug i
ako dođe do krađe, neuzimanje mandata, poništavanje svih rezultata i ulica. I šta je od toga? Đilas je izašao i rekao, po nas ne interesuje, mi imamo 25, nas ne interesuje, kak je 25%, ali pazite, to je minimum bio koji smo mi predlagali da bi se odatle odbacivali dalje i da imaju sada 25% nigde. Ovde imaju 13, ovde imaju 20. Znači, ništa, drugog kruga, ni u snu. Biranje kandidata, pročišćene liste, sklanjanje lidera iz prvog plana, pročišćene liste ljudi, ne stranačkih, nego ljudi koji su ti upotrebljivi, i jedinstvo, i napad, i atmosfera, i gruvanje, i udaranje ovako u vlast. I to bi dalo neki rezultat. Oni su to odbili, jedino je Vuk Jeremić to bio prihvatio. Zašto je Vuk Jeremić sklonjen? Zbog toga, zbog one njegove lustracije, a podelili su mu stranku, tako reći, kad je počeo da priča o lustraciji. Oni su, Narodna stranka je najavila revanšizam. Žestoku lustraciju. Šta je uradila? Izvršile su kastraciju. Znači, sopstveno u ime nekakvog mira i jedinstva, lažno. I šta je sad? Znači, on se je distancirao. Zna dobro, vrlo dobro, Vuk nije glup i neobrazovan čovjek, da je izbor Zdravka Ponoša i način na koji je biran, da je pobedila opozicija u Beogradu, kako su planirali, ubedljivo. Sad je pitanje da bi Vuk Jeremić bio više predsednik Narodne stranke. Znači, to je jasno. Ili bi deo te Narodne stranke se podelio, što ne znači da se neće podeliti umeđu vremena. Ja mislim da bi oni mnogo bolje prošli da su išli sami. Naravno, da li bi prošli bolje, oni su uzeli deo. Pa zato što desno bi... 8-9 poslanika su uzeli, imaju sad to svoje, ali tu će do rascepa tek ozbiljnog doći i tu ćemo mi tek saznati šta se tu svašta dešavalo i ko je. Pa sad kad krene s parama, koliko je ko ulago, pa koliko kome duguje i tako dalje, jer su sad ozbiljne pare u pitanju i na 35 poslanika. To vam je jedno 115-120.000 evra mesečno u pitanju. Govorim sad o ovoj koaliciji takozvanih ujedinjenih. Tako da, bit će tu svega i svačeg. Ali Vuk Jeremić je prvi prihvatio javno taj plan da se povuče. I on je održao, i on nije bio nigde, i prihvatio je taj plan da se skloni. Lutovac i Dragan Đilas nisu prihvatili. Evo vidimo kako se ta priča završila. Tako ta se priča loše završila i po Skupštinu Slobodne Srbije, koja je išla pa je trgovala jedno vreme sa Đilasom ekipom, pa kad tamo nisu zadovoljni tretmanom, prešli su u Moramo i sad moj prijatelj Boža Prelević juče kaže nisu učestvovali na izborima. Kako nisu učestvovali na izborima? Kad si imao predsjedničkog kandidata, Biljanu Stojković i pet ljudi, četvrti na listi Moramo, koji nisu naravno prošli u Republičkom parlamentu jer su ovi osvojili 4,5%. Tako da, hoću da kažem, loša priča od jedne dobre ideje, dobre razrade, dobrih mogućnosti da se ostvari dobar rezultat, ali suštinski pobjeda, mogućnost pobjede i promjena. Ti iz ovoga svega što mi pričamo, što smo gledali, niko nije jurio pobjedu, niko nije jurio promjene, niko nije grizao za to da to bude drugačije, već su se ponašali letargično, onako kako mi padne. Kako padne na 100, tako će i biti. A kakav treba da bude kandidat koji bi jurio tu pobedu? Je li on može biti desničar, levičar, centrista? Mora da ima sve elemente, mora da ima kompletno elemente i jednog i drugog. Mora da bude nacionalno opredeljen, ne možeš ti da budeš ateista, da budeš čovjek koji mrzi Srpsku pravoslavnu crkvu, svoju sopstvenu naciju, smatraš da treba Kosovo priznati, ide u ono. Naravno da takav ne. Pa evo, videli smo kako takvi prolaze. Imali smo primjer za Moramo. Zna se kako to prođe, koliko imaš 2% i tako dalje. Imaš više nevažećih listića na predsjedničke nego što je osvojila Biljana Stojković. To ne može. Ta priča ne prolazi nigde. Nigde u Srbiji ne može da prođe. Znači, mora da ima neku svest o nečemu, kandidat. Znači, mora da ima odnos, da razume istoriju, prostore, vreme, gde se mi krećemo, u kom pracu treba da ide Srbija, u kom pracu ide svet. Znači, manimo se, naravno, tako ne sme ni ovamo da ide previše u desno, jer to isto nenormalno. Dobro, to će u geto. Ne, a pogotovo ekstremno i u smislu zaostalosti, znaš, nekih srednjevekovnih nekih priča. Znači, mi moramo prvo da se preispitamo, da imamo ko smo, šta smo. Kod nas je, ja sam pisao neki tekst, mi imamo ozbiljan problem sa vrlinama. Mi nemamo ljude. Mi nemamo ljude nigde. Nemamo kvalitet. Ja sam se stalno pozivao na stručnjake i kompetentne ljude, a njih je jako malo, nažalost. Mi
Imamo jako malo ljudi kompetentnih u raznim oblastima, a pogotovo ni malo ljudi spremnih da se žrtvuje. Neće niko ni za šta se žrtvuje. Ti moraš da imaš ekipu koja je spremna stavi glavu na panj. Za to što hoće. Bez toga, ovo je sve besmisleno. Bez tog odricanja nema ničega. Zamisli ti da sutra neko objavi, kaže, ukida se ovo finansiranje stranaka koje je u parlamentu, ovo 3.500 evra, ćao, pa ti ne bi mogao da napuniš 250 poslanika. Ti ne bi po Srbiji mogao da nađeš, jer ne bi bilo partija, ne bi bilo pokreta, ne bi bilo stranka. Oni se samo oko toga okupljaju. Njima je samo to, prostor, kinta i daj da vrtimo nešto. I biznis. A da im ukinemo onda? Pa ne, pa eto, pa to bi bilo najbolje. Onda bi imao nešto, a podigneš platu u poslanicu. Ali možeš da budeš dva mandata i jedan, promeniš stranku, više ne možeš da budeš. Ćao, ti si bio to, izabran si na toj i toj listi za to, ovo, a ne ovo, pogledaj, opet će da bude pun parlament ljudi koji su promenili po 4-5 stranaka. To nije normalno. Ne znaš gde ih više ima, da li u opoziciji ili u vlasti, koji su menjali stranke. I menjali kombinacije samo da bi bili narodni poslanici i da bi imali izdržavanje. Oni se zapošljavaju. To je ono što je strašno. Da, zapošljavaju, to je. E sad, zašto ste odustali od predsjedničke kandidature? Prvi ste ušli, krenulo je dobro i... Krenulo je dobro, mislim da sad po ovim rezultatima da sad je jasno da bi prošlo jako dobro i da neki od ovih koji su prošli solidno ne bi prošli. To je sada jasno po rasporedu glasova kako se vidi. Nisam imao financije da izguram celu kampanju. Ljudi koji su se nudili da to pokriju su iz raznih razloga odustali, povukli ta obećanja, te mogućnosti. Ja sam mogao da skupim potpise, ali nisam mogao da vodim kampanju. Znači, vama su potrebne to što ovi pričaju, daje država, pa daje država, možda imaš garancije da bi povukao te pare. A te pare su mogli da se povuku 7 dana pre samog glasanja. A do tada, kako ćeš da ideš? Ja sam uz pomoć tak, pa i kanapa, znate i sami da sam prvi predsjednički kandidat koji je otišao čak i na Kosovo. Znači, posle mene je otišao još Zdravko Ponoš, od ovih kandidata niko više nije pomenuo Kosovo. Oni nisu čak ni u Rio Tintu pričali. Da, kako i to, pa je jedan put Rio Tinto nesto. Pa nesto iz teme, očigledno, ne, te neki prećudina, ne verujem da je to... A da, meni je čudno da nije Čuta priča o tome. Ne, pa evo, mislim da je čak Savo Manojlović objavio da ishod ovoga u Nedeljicama i u tom kraju oko Loznice za Vučića, taj što opozicija je prestala priča o Rio Tintu, odjednom. Kada je neko naredio? Pa naravno, kada je neki dogovor, prećutne. Sad vidjet ćemo da li je to stvarno ili se to tako potrefilo, o čemu se radi. Tako da ja nisam mogao iz tih razloga, nažalost, jako mi je žao i mene, da i dan danas ljudi presreću i vidim da je mnogim ljudima žao i meni, što je mislim da bi ostvario neki rezultat koji bi bio, ajde ja kažem, neki nukleos i nešto novo za nešto što bi se dešavalo u budućnosti u Srbiji, što bi bio neka pokretačka energija. Nadam se, možda će biti prilike sledeći put, možda neće, nije ni važno, ali u svakom slučaju, znači imao sam prilike sa svima, osim sa Vučićem, Milošem Jovanovićem i Zavetnicom, da razgovaram i pregovaram o raznim kombinacijama. Znači, meni su razne kombinacije nuđene. Znači, ja sam mogao sebe isto tako da uposlim u parlamentu, na raznim listama, jer sam ja vukao dosta glasova. I dosta boli, šta bi... I se to bukvalno tako trguje? Tako je, bukvalno tako. Kao, ono, koliko ćeš ja preći? Ja tebi ovo, ti meni daš podršku, ti ćeš... Jel' bilo ono ja i još jedan moj? Da, ima i toga. Pitam, čisto da znaju ljudi. Pa se onda tališ, hoćeš na gradskoj listi, na gradskoj ćeš dobiti ovo, na republičkoj ovo, kako ne? Sve su vam to pregovori. Znači, sa svima njima pričam, ali kažem kako ja sam drugačiji čovjek, ja drugačiji razgovaram, me je to zanimalo da čujem. Znači, ja nikoga nisam ni za što uslovljavan, jednostavno ne mogu u tome da učestvujem. Ja ne mogu da budem, kako ga kažem, da se zalažem za ove ideje, da kažem da su ovi dubleri i kaskaderi, a onda sedim posle sutra s vama i pravim koaliciju i kažem mi smo opozicija, mi se borimo protiv Vučića. Pa ja to ne mogu. Ja mogu sa vama sedim da pričam, da diskutujemo i da razmenjujem misli ili da se uzemno napavam. Ja sa vama da pravim nešto neću, kao što neću ni s Vučića. Jer onda bi išao kod Vučića, pa bi tamo dobio crveni tepih, biro bi mesto koje hoću, ja, da sam to hteo. Svih ovih 8-9 godina. Pazite, znači, ja ne mogu da se zaposlim kao šofer nigde. Ja ne mogu da radim nigde. Znači, to je iskrena opozicija. Većina pravih opozicionara ne može ništa. Ona je potpuno u prikrajku negde. Nema biznis, kakav biznis. Znači da ja imam biznis neki, pa sve bi mi zatvorili.
I to sam vidio isto i kad sam se ja kandidovao i način na koji su se kandidovali, oni su se svi uznemirili, i vlast i opozicija. Jer vi remetite ovu podelu kolača, ovo što sad gledam. Znači, ja bi im to presekao, znači tu tortu bi negde presekao i ti parčići ne bi bili raspoređeni kako su oni to zamislili. I zato je čitav problem, i zato je takav odijum prema meni. Pa ste mene su napadali preko svih društvenih mreža zato što sam podržao Novaka Đokovića. Pazite, to nije bilo normalno, zato što niko nije smeo da kaže, jer je ovaj deo, a ne sa pozicije, nego ovaj deo koji je protiv antivaksera, koji je za ovo, za ono, to su osude takve bile mene, pa sad ne mogu Đokovića, pa su mene napadali. Za nešto što nije demokratska tekovina, ne možeš čoveku bre da zabranjuješ to, da ulazi u zemlju, da ga držiš bre u zatvor, ne možeš se ponašaš bre, koliko bi da je, taj čovjek je prvak nečega u svetu. Čak i da nije. On je otkrio priču onom čoveku tamo koji sedi 8 godina i čeka da ga puste da uđe. Jer je prekršio neko pravo. 8 godina je u nekom hotelu za imigrante. To nije normalno. Hoću joj kažem, i ti se dičite nekom demokratijom i tako dalje. Ali primiš kritiku, okej, ljudi su smatrali da treba drugačije ovo ono, pljuvanje je najlakše, ajde, pljujemo po Đokoviću ovo ono. Znači, ja sam ipak izlazio. Ja sam izlazio javno na ovim televizijama dok su me puštali, gde sam javno kritikovao stvari. Ti ne smeš da kritikuješ vlast, postradaćeš. Ne smeš da kritikuješ opoziciju kao pokvarit ćeš im šta? Ovo što su uradili, rezultat. Pa kao on, sad treba ćutati. A sad kao kad su na zemlji, pa su utučeni, sad kao ne treba sad to da pričamo šta se dešava, kao da ih ne šutiramo dok su na zemlji. Pa čekaj bre, kad ćemo da pričamo? Kad ćemo da vidimo jednom neku odgovornost? Nemoj vi da mi pričate okolite, da imamo odgovornost. Koliko ste osvojili, šta ste osvojili? Gde si imao kontrolore, nisi imao kontrolore? Daj da vidimo šta si pričao 3 dana pred izbore. Pa ste pričali ako izađe, sam Dragan Đilas, ako izađe preko 900.000 ljudi, pobeđujemo u Beograd. Izašlo 950.000, nisi pobedio. 3 miliona i 800.000, rekao si, ako izađe u Republici, imamo drugi krug i pobedu u Republici. Koja pobeda s 12-13%? Koji drugi krug? Čekaj, sad ono kaže, čekaj, stani. Čekaj, ajde, majstor, ajde malo da se priča o tome. Šta ste vi pričali, šta ste vi obećavali? Kome ste vi to pričali? Gde su ta vaša sad istraživanja? Jer ovaj Đorđe Vukadinović napadan da radi maltene za Vučića zato što je objavio kako neke stvari stoje. I da neće da bude to tako. I šta sad? Šta ćemo sad? I sad se je potrefilo da je ovom upravljeno. Pa neko rekao, izašao, evo Đorđe Vukadinović imao dobar uzorak. Dobre, ovi su neki isto potrefili, a ovo što smo mi pričali, to su potpuno neko je lago, ili ti istraživač, ili neko dodavao. Pa ste, oni su pričali o 27-30% na Republičkom da ima Đilasova lista. 30% su pričali. Imaju skoro 3 puta manje. Ovi su pričali o dvocifreno, ovi zeleni, ovo ono, imaju jedva prešli cenzus, malte ne, 4,5%. Mislim, kako da vam kažem, znači, ja... Ako tražimo odgovornost od ove vlasti, od sebe, od bilo koga, onda tražimo od svih. Mi moramo da postavimo neke principe. Mi moramo jednom kao ljudi... A ista pravila za sve. Tako je. Ako hoćemo neku demokratiju, onda moramo da imamo neku proceduru. Čekaj, majstor, ti si istračao, ja sam platio cenu, izašao sam ovamo, nisam sklopio to što sam sklopio, što su mi nudili, nisam hteo da prihvatim i molim lepo, ja sam platio tu cenu. Ajde vidimo koja je vaša cena. Kako da to, mora da ima nekog rezultata, mora da ima bre nečega, da kaže, stante ljudi, mi smo radili ovo 4-5 godina, pripremali se ovo ono, postigli smo to što smo postigli, nismo zadovoljni, ajmo da vidimo kako ćemo dalje. A je li vas neko prijatno iznenadio možda? Pa ne, ja sam ovo očekivao zato što kažem... A dobro, da vas iznenadi u celoj kampanji. Rekli ste Šarović. Šarović, da, eto, on je jedini, on je... Ne samo što je prijatno iznenađenje, nego je idejama, pazite, on je jednu balerinu naterao da ga tuče. Da ga udara. Znači, to sve na svoju balerinu koja je prodavala lažne karte od metroa. I koja je bogata. Znači, on je uspeo to. Ovi nisu uspeli ništa od toga. On je uspeo sa nekoliko izložbi, vrlo efektnih, u centru grada. Ona poslanje je bila strašna. Da vam dočara ko su ti ljudi, šta je to. I šta je to. Ali nije imao prođu. Nije imao prođu i nije mogao da prođe, jer ne možete da prođete od ovih koji vas sekund. Govorim sad o akcijama, govorim o idejama. I to on je najbolji pokazatelj da vam ne trebaju novci toliko koliko vam su vam potrebne ideje. A bezidejna je opozicija bila kompletna. Oni nisu imali nikakvu ideju, osim da uđu u parlament. I to su ušli, jedan i drugi. Znači, oni nisu imali ideju ni o čemu. I te priče ovo, Vučić se isto borio.
Pa ste vi imate ovo frižider vamo tamo, onda on izađe iz frižidera. Onda ste imali ovo semafor navijači, huligani, kontroliše sve ovo ono, pogledajte semafor. Znači, neko plaća pari, se osmišljava za njega, on mora da sluša. Koliko god on bio ovakav ili onakav. Znači, neko je to guro i pravio je toga, pokušavao od negativne jedne stvari da izlazi svuda iz frižidera, da napravi sprdnju i pozitivnu stvar. I oni su delimično uspeli. Onda gledajte poruke. Znači, poruke njegove, poruke ovih drugih. Koji da, znači, ne, pa nema šta ti jednostavno znaš, šta je ovde povode, ti ne možeš, recimo, u Đilasu listu ljudi ne mogu da izgovore šta je ujedinio. Da, ja nisam ova, do kraja znao da li... Ona mučena voditeljka na jedan je najavila, no sad je to predmet sprdnje na društvenim mrežama, ujedinjen, sad idemo u štab ujedinjenih protiv Srbije. I tako ih najavio. Nisam video, ali ja, ali ja sam bio ujedinjeni za Srbiju, ujedinjeni za pobedu. Uvek izgubio i dana, bio sam izgubljen kad sam stavljao ovdje. Nemaš, pa si onda drugo, imaš tri različite figure koje su nepovezane. Ovamo Marinika Tepić, ovamo Ponoš, za ovo, ovaj ovamo Vladeta, razumiješ, ti nemaš to, niko živi nije radio. Znači, to je marketinški neupotrebljivo. I nigde mladi. I naravno. Naravno. Kako to, da pa, nigde što... mladi, da, kao da su se bojali svi od mladi? Pa ne radi se sa njima, ne radi se, nije samo mlad po mlad, razumiješ, kao što nije nov pa nov, evo bi da Stojković je kao novo politici, ali to ne znači da treba bude predsjednički kandidat. I taj ko je guro nju, u tome taj je oborio moram, kao da je namerno nekoga osmislio da gurne nju da obori ove zelene. A oni su to prihvatili, zašto, ko je to radio, ja to ne znam, ali svakako neko mnogo zlonameran. Znači, nije samo dovoljno biti mlad, nego možda imaš šta ćeš ti da kažeš, imaju oni neki mladi, imaš ovo Paolo Grbović i njegovu vernicu, ono, on je stvarno sprdnja, on je lakrdija, on je tuga gledati. Možeš da budeš mlad koliko god hoćeš. A... Ne mislim sam mlad, pa kao nekad Čeda što je bio 90. Pa nema, zato što se ne radi sa njima. Vučić je čak i među radikalima bio mlad. Ne proizvode, ne radi se sa ljudima, ne proizvodiš ti te, ti to nemaš preko noći, mora se radi, mora se selektira, kao što, znaš, imaš u nekom timu, pa kreneš od pionira, podmlatka, ono, pa dođeš da igraš za prvi tim. Znači, ali moraš da imaš nešto da se prođe. Ovi svi kad dođu i ti mladi, oni su već u prvom timu, a ne znaju da vežu pertle, a kamoli da šutnu loptu. Evo, tome se radi. I onda odustaju. Onda ovi drugi mladi koji su vredniji, pametniji, koji bi možda znali kad videte, onda oni neće s njima. I ti imaš taj problem, razumeš, kao što imaš problem da kod ljudi da se uopšte definiše ovde šta je problem. Znači, ajde da vidimo šta je problem u Srbiji. Kakav to mi imamo problem sa izborima? Pa si, nigde ovo ne postoji u svetu. Znači, ti si imao na Kosovo, znači, organizuju Kurti, ovi Albanci, organizuju same za problem, pa nema problema. Znači, na Kosovo gde je divlja zemlja, da se diluje droga na svakom koraku, da je potpuno neregularno stanovništvo, neregularan prostor, neregularna, nazovi, lažna država. Pa opet se organizuje nešto i nema u Albaniji, ne znam, divljene, pa se, evo u Mađarskoj protekli, samo ovde se ne zna ko je ko, da prebrojavaju se neki glas u ovoj tehnici, u ovom svemu, pa to je nenormalno. Pa pazi, 96. 97. Ono kad su bili protesti, pa da, ali ko je dobio te izbore? To su kontrolori dobili opozicije. Znači svako, i nisi imao ni mobilne, ni kompjutere, znači svako u 8 sati, 8:15 je imao potpisano, znao koliko si dobio. Ti si na osnovu njihovih kopija imao da je opozicija dobila. Znači pravili su ljudi kopije, fotokopiraš, zna se da si pobedio. I čao, imao si da dođi, zašto da protestuješ kad si imao dokaze da si pobedio, iz razlog da protestuješ za to. A šta sad imaš? Pa si imaš kompjuterom, ti si bre morao u 12, u 2 sata, ne da imaš izlaznost, moraš si da imaš informacije kako ti stojiš. Pa onda doteruješ, kao što radi Vučić u ekipa, pa onda grune u 8, grunu svi u redove, ono 2 sata, pa se glasa do 10. Ali ti gledaš rezultat. I neko ti dojavljuje, ako imaš svoje ljude tamo da ti dojavljuju. Ja mora da ima neka ekipa koji su koordinatori tih ljudi. Da. Tako je. A ovde očigledno je to zakazano. Opozicija još uvijek nije izašla sa svojim podacima. Oni samo pričaju da se nešto dešavalo. A njihovim podacima nema ih. Vučić je izašao sa svojim. A gde su vaši? Gde su vaši podaci? Jesu oni protesti što su juče ispred RIK-a bili protesti ili izduvavanje ventila? No, ja mislim da je ono bila smejurija, tek da se nešto radi, ono, pritiska ih narod, zašto se ne bunite, pa onda oni kao izađu pa nešto pričaju, neke besmislice, to nije sat vremena i ćao, niko ništa.
bez veze, i to malo ljudi što je došlo su navukli bez veze da dođe, to je potpuno besmislica. Kažem ti ponovo, nađeš krađu, ustanoviš krađu, onda možeš da pozoveš građana, ali ta krađa onda uzmeš i pokažeš. Ako je bila ozbiljnih krađa, ozbiljne razlike u glasovima, u odbornici, onda se poništavaju, onda se traži poništavanje izbora svih. Ali oni ne smeju to da traže opozicija, jer znaju i vide da je narod razočaran i da bi sada u ponovljenom nekim izbornim glasanja oni ni pola ovoga ne bi osvojili. O tome se radi. I sad će oni da na nekim mestima, eto to neke ciketane, ciketanski nešto da odigraju, da kažu, eto tako, mi smo ovo, mi smo dobili više, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, pa ćemo se nagoditi malo sa zavetnicima, malo sa ovima, malo sa onima, pa ćemo mi kao da formiramo vlast. Imamo Đorđević, Mlađan Đorđević, koji je sa svojim pokretom oslobođenje bojkotova ove izbore, izjavio je: od danas više ništa neće biti isto, mislio je na jučerašnji dan. Dobrodošli ste da nam se pridružite. Da li je to neka nova alternativa i da li, ne, ali da li može posle ovih izbora uopšte neka nova alternativa da se polako stvara? Može, ali mislim da je Mlađa Đorđević propustio priliku da to napravi i pre toga, imao je priliku, mogućnosti, držna je da on nije skupio, koliko znam, većina ljudi tamo koji su bili nešto oko njega su na neki način otišli levo ili desno, svako na svoju stranu i tako dalje. Tako da ne znam koliko je Mlađa Đorđević taj okupljajući faktor. Dobro, ne mora on da bude, ali ideja. Ali u svakom slučaju i sama ideja da. Svakako ja podržam i to što je on primetio. Mislim da je sada otvoren put, mislim da je sada jasno šta građani neće ni ovu vlast, ali ni ovakvu opoziciju, i mislim da je sada vreme da se razni razočarani ljudi, razočarani birači okupe u nečemu potpuno drugačijem i novom i da to bude odgovor na ovo sve što se desilo. Jer ukoliko se to ne desi, mi ćemo ponovo ući za godinu i po dana, dve u isti izbor i ponovo ćemo je pričati o istim stvarima i biti opet zapanjeni šta se dogodilo. Znači, jednostavno, mi moramo na neki način da okupimo ljude koji neće da budu, ajde da kažemo, najpraktičnije ni Đilasova ni Vučićeva opcija, a takva je većina. Znači, to je suština. Većina ljudi neće to, ni jedno i drugo. I to je Vučić jako lepo one večeri primetio. Da su ljudi koji su gađali te dve opcije između, znači, ni ovo, ni ono, najbolje prošli. Znači, nećemo ni jedne ni druge. E, i to je putokaz za mnoge pokrete, pogotovo na lokalima, ove grupe građana što su osvojili, znači u Lučanima je ta neka grupa građana 21% uzela skoro. Ovi su ovamo, ne znam ja u kom mestu, isto sam vidio, neverovatni uspjeh. Znači, ljudi hoće rešavanje konkretnih problema od ljudi koji su upućeni u te probleme. Znači, a to je, te su grupe građana sastavljene od ljudi u tim manjim mestima. Njih uvezati na pravi način, znači bolje ti da skupiš 10 grupa građana iz raznih mesta, pa oni da ti sutra budu predstavnici u parlamentu, jer znaš da će štititi i svoja mesta i svoj kraj na pravi način, to je poruka i to je priča i mislim da se mora raditi. Naravno, problem će biti kao i uvek, kao što sam ga i ja imao, to su finansije. Znači, ali, kako da kažem, mora se početi od nečega. Ja sad kad bi pravio neki pokret, nešto, ja bih krenuo od mesnih zajednica. Znači, ovo je sve mesne zajednice na koje izlazi samo SNS na izbor. I retko ko. Znači, s grupom građana idemo, pa pobediš u mesnoj zajednici, pa imaš neki prostor. Pa onda osvojiš određeni broj ili pobediš u nekom manjem mestu. Pa osvojiš taj deo, pa imaš koliko toliko finansiranje za njih iz tog mesta, što se daje za finansiranje aktivnosti. Pa onda kreneš na opštine gradske. Znači, u opštinama ulaziš u opštine. Pa imaš negde manjinu, negde većinu, ali ulaziš sa ljudima i tako širiš mrežu. I mic po mic ti možeš onda da izađeš, da odigraš tu veliku i važnu utakmicu na velikim izborima i da dođe do te pobede i da dođe do tih promjena. Bez toga ništa. E, a da li ćemo imati uopšte vremena za to? U svetu se svašta dešava. Počeli smo od korone, sad smo završili sa ratom u Evropi posle 90-ih, a imamo i ovu borbu protiv, nazovimo, korupcije. Kako komentarišete i to što je baš dan posle izbora uhapšen načelnik novosadske policije? Šta se to dešava? Je li to neko nekog naterao ili vlastima je došlo kao ajde da se obračunaju sa... To je kao dobra vest, pa ajde, neko će, ali nema obračun. Ali zašto ga nisu kapsili pre izbora? Pravi obračun
protiv korupcije bi bio da se pohapsi kompletna ova vlast i svi ovi koji su sarađivali sa njima na različite načine. Znači, ne, ali ko koga ovde hapsi? Zašto je sad je krenuo odmah kapsi? Ko zna, ne znam koga namešta, tu sad ne znam u konkretnom slučaju šta se dešava, vjerovatno neko nekoga namešta ili neko nije ispunio neka obećanja koje je trebalo da ispuni pa mu se neko sveti. Tako da, ovo je, to je pre neki obračun u okviru jedne iste porodice koja kontroliše sve u Srbiji, tako da... A ne, zato što je Christopher Hill došao pa je rekao neke stvari morati da uradi. Ma, jok, ne vrlo da je zbog toga. Nije on još počeo ozbiljan pritisak njegov drugo, on je čestitao, vidite, na ovim svim lepim stvarima, on se neće baviti tim, on će vršiti konkretan pritisak, će se ticati Kosova i Metohije. Nije Amerikance, nije Evropu, ne zanima da li će ovde biti demokratsko, ovako je udruženo, oni prave, ovo je kolonija i samo je pitanje poslušnosti. Njih ovo drugo van toga ne zanima. Da ih zanima, ne bi dozvolili 1000 stvari ovde koje su dozvoljene. U krajnjem slučaju, civilizovane i demokratske zemlje ne otimaju drugima teritorije. Pogotovo ne na način kako su oni to nama uradili. I sad za kraj, mene zanima, evo kao dinar i kod nas polako počinje inflacija, dinar je danas pao. Nije nešto mnogo pao, ali je pao 0,1%, odavno nije za jedan dan toliko pao. U stvari, zadnjih 4 godine, kako su rekli, nije pao tako. Da je za jedan dan, on je za godinu. Pa padaće sve više i više. Da li nas ti socijalni problemi sad kucaju pre politički problemi i da li će to izvesti narod na ulicu? Pitam, evo, vaspitačice su više izvali narod pre 2 nedelje, 3, nego jedna politička stranka. Bilo 5000, može, 3 do 5. Ne znam koliko, ja nemam, mi, ovo naše iskustvo govori da te socijalne razlike uopšte kod nas ne dovode do protesta. Sećate se samo inflacije za vreme najveće na svetu Miloševića, ratova, pogroma, pa nije bilo protesta. Da, bilo dosta sela, više pa nije bilo sela. Pa nije bilo ni sela ni tada, ma jok, ma nema veze, nego nisam ja siguran, mi nemamo prvo svest o tome, nemamo sindikate, to mora neko da koordinira te akcije, te pobune i tako dalje, vezane za te socijalne stvari. Ovde može dođe eventualno spontane neke pobune, pa se priključe svi, znate, ono svima preko glave, pa eksplodira, recimo to sa vaspitačicama, a onda se prikače metalci, rudari, držne, ne, moguće 7. jul zbog neke socijalne odluke, nego ovaj pre bilo zatvaranje, zbog neke inflacije ogromne. Teško, ovde ako bude do toga došlo, kaže, može samo dođe nekom pukom slučajnosti da neko zapali vatru u nečem. Pa pogledajte ove jadne rudare što su izginuli. Da, niko o tome skoro. Niko ništa, pa ništa, pa šta? Kao da nisu poginuli. Pa ništa, i onda šta, dobiju manje para njihove porodice nego što će ovi da uzmu svi na poslanika i na ove mesto. To je to, to je to, koga briga? Zašto nije bio dan žalosti u celoj zemlji? Da, u pravosti. Ništa, pa nema, jel se neko buni oko toga? Neće. Kao što nije oko ovoga neće da se buni. Jednostavno, kažem vam, ljudi su na različite načine ubijani i ubijeni. Mi moramo da radimo ozbiljno na promeni svesti ljudi o tome da si ti čovek, da ti si od krvi i mesa sastavljeni, da moramo nešto raditi. Pa pogledajte, vi ovo smišljate, sve što pričamo, mi 30 godina živimo učiđavajući se kako je moguće da neko glasa za Miloševića posle ovog. Pa ste Milošević otišao na skoro 1.700.000 glasova. Pa ste, 1.700.000, 2.000, znači posle svih ratova, inflacije. I pitanje je da li su ti izbori dobijeni na glasanje ili na pritisak ovih i paljenje i držneda i tako dalje. I to je pitanje. Znači, još ću kažem, znači, mi kao narod imamo jedan ozbiljan problem. Sami sa sobom. I ako ga to ne rešimo na pravi način, mi ćemo i dalje se valjati u ovom blatu beskrajno u želji i nadi da se ovo više neće ponoviti. A ponovit će se 100. put jer mi 100. put polažemo jedan te isti ispit i ovi su izbori to pokazali. Znači, mora ozbiljan presek, mora da se utvrdi odgovornost, mora da narod zahteva, znači kao što zahteva, tražiš odgovornost od vlasti, moraš da imaš i odgovornost od opozicije. A pošto narod nije spreman ni za jedno ni za drugo, utoliko sumnjam u bilo kakve pobune te vrste socijalne, a da će biti grozno i da će biti teško i da će biti u jednom trenutku neizdrživo, u to sam potpuno siguran, jer ceo svet klizi ka tome, a u Srbiji je to... Naravno, uvijek će biti 10 ili 20 puta gore nego bilo gde drugo. Gospodine Škoro, hvala vam što ste bili još jedan pun gost naše produkcije i nadam se da ćemo se još družiti tokom godine. Nadam se ja, naravno da ćemo se viđati i hvala i vama što ste me pozvali.
Hajde, volio bi da budete deo neke stvarno ozbiljnije priče koja će biti prava alternativa Srbiji, pa negde po Srbiji sa narodom da budemo, pa i tako da i ja se isto nadam, imam ponuda, kao što sam imao ponuda iz ovo, pa nisam prihvatio i mislim da ljudi tek sada, i oni koji su me cenili, a i oni koji možda nisu na pravi način cene, upravo taj napor i ovo kako sam uradio, jer dobijam i pisma i presreću me ljudi na ulici i oni su tačno prepoznali i razumeli šta sam ja hteo da kažem i zašto sam i istupio i na jedan i na drugi način. Znači, moj utisak već godinu dana unazad da narod sad sve zna, bez obzira na medije. Tako je, tako je. Samo je pitanje koliko te ceni. Tako je. I da traže ono što smo pričali. I ko će tu celu stvar da artikuliše? Traži žrtvo, u svoju, ne misli žrtvu da se neko nabije na kola sam, nego žrtvu da vidi da je mu je stalo. Da. Tako je, tako je, tako je. Baš hvala. Tako. Hvala. Hvala još jedan. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija o produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio Srđan Škoro, moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav.